Mislim, nemam kvalitetnu kontrolu stola. Klijem Tyrion, nemam šnid od šnida. E, to isto čudo, kad dobio onak 10 nasomično protivnicima. O, Secret Kedira. Stavit ću grula da se pumpa mala dubuda. Glovo. Kje radi s ovom debelim prascem od nekoj, nema ova debel. Išće, nisam, nije mogo dat goru legendarno. Sinek. Gdje se ako? Samo. Kaj nam će tu tišiti? Pa da. Znaš kaj, ubit ću njega, nek se on sam ubije, zato kaj ovak mu bacim. Kopirat će, kožiš. Ova karta... E, ono što je karta čudo. Ono kaj sam ti rekao, ona je novi kaj ti košta 9, 5 ili 6 napad i 9 health, kaj ga ne može spell i hero power ubit. Malo je skupa karta, ali su rekli da je karta čudo. Čito sam malo na ome hard pavano glavu. Aha. E, čudo od karte, znači protiv... Dobro, 9 mana, ali kad polaš partije, ako imaš MP, ovoga, onoga, kaj usporava, kaj obrzava dekove, karte,